Ne bi trebalo. Nećemo nikad doći do kraja ako bude se ispunjavati svakome želje. To treba, zašto ne bi trebalo? Po nama ne bi, zato što smo neozbiljni prema svemu. Pa u principu da, zato što mislim da u kafićima i ne znam kojim drugim objektima ne traže COVID potvrde. Dakle, ako na nekim mjestima ne traže potvrde, onda ukinimo COVID potvrde. Pa ja mislim da bi trebalo ukinuti. Zašto? Pa zato što ta potvrda nikakve efekte, a vrlo lako se izgubi u džepu. Mislim da to nije trebalo ni uvoditi. Mislim da je to stvarno bio ono na ljudsku slobodu atak, a da se nije o tome razmišljalo. Pa mislim da bi trebali ukidati COVID potvrde, jer mislim da nema smisla. Dosta je kontroverzije oko toga, tako da mislim da nas to neće dovesti negdje do rješenja ove situacije, tako da, eto. Pa ja mislim, kako kaže stožer, da njih trebamo slušati. To je nauka, to je medicina. Trebalo bi. Zato što to ne treba. Ne, ja idem po pravilima samo struke i ništa drugo. Ja na drugu ne mislim ništa. Kako god naređuju oni, ja se tako ponašam. Osobno ja. I dalje ništa drugo reći. Ništa. No, ne mogu ništa reći sad da, ne, to su politička previranja, a ja u to ne ulazim. Pa naravno da da. Zašto? Pa zato što ničemu ne služe. One su političke, one nisu zdravstvene, nisu epidemiološke, nego političke.